godinama, kažem, pokušali da nađemo neke nove ideje kako da pomognemo zapošljavanje mladih u Pirotu i pre nekoliko godina se nama javila ideja o formiranju jednog zajedničkog radnog prostora, gde se pre, tačnije pre dve godine, naša ideja poklopila sa idejom i samog grada, gde je grad pokrenuo jednu inicijativu za poboljšanje uslova rada u IT sektoru. Tako da smo mi na neki način zajedničkim radom pretočili tu našu ideju u projekat. Projekat je prepoznan od strane Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj i oni su u stvari zajedno sa gradom Pirotom finansirali ovaj ceo naš projekat. Projekat je veliki, vrednost projekta je preko 7 miliona dinara, gde je 6 miliona dinara finansirao ministarstvo, dok je preko milion dinara učešće grada. Grad je nam ustupio prostorije ovde u okviru aneksa Hale K i mi smo putem projekta više od 200 kvadrata opremili, adaptirali prostor i opremili modernom nameštenim modernom opremom, tako da on izgleda sada kako i zamišljeno. Sam prostor je podeljen na dva dela. U jednom delu se nalazi taj zajednički radni prostor gde mladi ljudi mogu da iznajme svoju radnu jedinicu, da kažem, i da samostalno rade, dok se drugi deo sastoji od konferencijske sale, koja je takođe na raspolaganju našim korisnicima, ali je ona potpuno opremljena da odgovori na potrebe bilo kakve konferencije, treninga ili bilo kakve obuke. To što se tiče tog dela projekta koji je vezan za samo opremanje, drugi deo projekta se odnosio na programski deo projekta gde smo mi organizovali obuke za preko 40 mladih ljudi, obuke u programiranju, savladali su osnove programiranja, organizovali smo nekoliko javnih događaja, pa prošla nedelja je baš bila završna konferencija gde smo ugostili naše kolege iz Niša iz deli projekta koji su sa nama podelili neka svoje iskustva, jer oni malo duže vode nekoliko godina unazad imaju taj svoj zajednički radni prostor. Takođe smo pripremili jednu brošuru koja se zove Od ideje do biznisa, tako da bukvalno svaki mladi čovek koji ima neku ideju i ne zna put kojim treba da krene i da realizuje tu svoju ideju, može kod nas pored saveta pomoći da dobije brošuru gde ima sve podatke o tome kako da od ideje stigne do biznisa. Tako da je to bio taj programski deo projekta i ja sad stvarno moram da se pohvalim da smo mi imali nekih godinu dana period za realizaciju naših ciljeva. Mi smo to uspjeli da uradimo za dva meseca. Mi smo popunili kapacitete startup centra, što samo dokazuje da smo na dobar način oslušnuli tržište. Znači, postoje mladi ljudi u Pirotu koji su vapili za ovakvim prostorom, naši kapaciteti su puni i eto sad tražimo neke nove načine kako da eventualno možda proširimo kapacitete ili da organizujemo neke programe koji će još bolje odgovoriti potrebama naših stanara.